Muzička zvezda Jelena Karleuša jučer je stigla u Podgoricu gde je odmah izazvala pometnju već na samom aerodromu. Prisutni su prilazili da se fotografišu i snimaju sa njom, što je ona srdačno prihvatila pokazujući svoje dobro poznato otvoreno držanje prema fanovima. Ovoga puta Karleuša je posetila Crnu Goru zbog specijalnog događaja. Nastupa u Zeti u okviru manifestacije Dan zetskih kolača i priganica. Pred početak koncerta u Podgorici je došlo do pravog kolapsa. Brojna vozila su zakrčila put stvarajući ogromnu gužvu. Policijska vozila su pokušavala da osiguraju prolaz kako bi pevačica mogla da na vreme stigne na svoj nastup. Iz automobila Karleuša se oglasila snimkom trenutnog stanja u Zeti gde je jednostavno opisala situaciju jednom rečju kolaps. O ljubavnom životu i novom partneru rešila je da više ne govori javno, a sada je objasnila i zašto. Mislim da žena kao ja treba da priča o partneru kada zapravo on bude bio pored mene. Ne u kadru u medijima, ali u životu pored mene. Da bude neko ko će stajati pored i ispred mene. Do tada, sve dok je iza u nekom skrivanju, mislim da ne treba bilo ko da se pominje, rekla Jelena na pitanje u kakvom je tačno odnosu sa zgodnim košarkašem sa kojim je povezuju, istakla je. Mi se pratimo na Instagramu, on je prelep i divan momak. Hajde da kažemo da smo dobri prijatelji. To je to što ću sada reći. Zašto ne pitate Nikolu? Nađite ga pa ga pitajte, to će biti interesantno, rekla je Jelena. Jelena Karleuša je gostovala u emisiji makedonskog voditelja Stefana Lazarova, a tom prilikom odgovorila je na njegovo direktno pitanje da li je prevarila Duška Tošića. Nisam varala muža, ali jesam neke partnere. Vara samo žena koja je nezadovoljna, istakla je pevačica pa dodala. Žena traži samo dve stvari u odnosu. Ljubav i poštovanje. Bez ljubavi se i može, ali ne i bez poštovanja. Jelena je istakla da spase svoj brak, međutim naglašava da je njen bivši suprug podlegao pritisku medija. Učinila sam sve da se naših 17 godina koliko smo ukupno bili zajedno ne baci u vodu. On je sve činio suprotno. Duško je bio taj koji je želeo da se rasturi naša porodica. Nije mogao da se nosi sa pritiskom medija, iskrena je bila Karleuša.